U 4 dana prvog festivala poezije i proze Pazova poziva Staropazovčanima su se predstavili pesnici iz Beograda, Novog Sada, Kragovica, Prijepolja, Pančeva i Kraljeva, čiji se radovi nalaze u novom 5. broju zbornika savremene poezije Kratke proze Čbujanje zajedno sa delima mladih Staropazovčana. Bili su tu izdavači pesničkih edicija, a jedno veče festivala je organizovan u klubu Pustolu u Starim Banovcima. Organizatori i urednici su zadovoljni prvim festivalom poezije i proze Pazova poziva, pre svega odzivom autora, rekao je poslednje večeri Bojan Savić Ostojić, urednik festivala. Vrlo zadovoljno što se tiče samog festivala i kako smo ga realizovali, otprilike baš onako kao što smo zamislili i posle jučerašnjeg gostovanja u Banovcima. Jedino što me razočaralo malo jeste poseta, ali to je nekako sad, treba navići, ja mislim, publiku na to da se nešto dešava u tog formata. Iako iz Mionice smatra da je Stara Pazova pravo mesto za ovakvu vrstu festivala. Pa Stara Pazova je tako nekakvo mesto za to. Ja sam preko Slađane Šimrek, koja je ovde organizovala i ranije i Čbujanje i tako neke slične događaje, samo prosto shvatili smo da bi moglo nešto tog tipa ovde da se organizuje pre ovde na neki način nego recimo u mestu kom sam odrastao. Znači, samo osjećam da postoji neka podloga za neki ozbiljniji događaj, i onda smo se uverili da postoji zainteresovanost. Centar za kulturu je odmah odgovorio potvrdno, Kancelar za mlade, mobilisali su se jednostavno i to je isto značajno. Ja mislim da na takvo razumevanje, pa ni u Beogradu ne bih mogao da nađem, mislim, na tako dobru reakciju. Najpoznatije ime Staropazovačkog festivala je bio Slobodan Tišma, našoj publici poznat kao prvi dobitnik Ninove nagrade rođen u Staroj Pazovi. Kako ste se dogovorili sa ovim mladim ljudima? Pa mislim, nismo se ništa posebno dogovarali, ja ne znam sad koji je razlog, da li zato što sam ja rođeni Pazovčan, znači tu sam se rodio, sam se u Staroj Pazovi, pa je to, ili ja sam ipak više etabliran kao prozni pisac, znači kao romanopisac i pripovedač, ali činjenica je da sam ja počeo da se bavim književnošću kao pesnik, znači pisao sam poeziju, to sam objavljivao, čak i prve dve knjige koje sam objavio su pesničke knjige, znači zbirke pesama, Marinizmi i Vrt kao to, što je bilo jako davno, 95. i 97. godine, iako ni onda nisam bio mlad, mislim, znači onda sam već imao tu negde 50 godina, ali u to vreme sam već počinjao prozom da se bavim. Tako da, mislim, pošto ovo na neki način je festival performansa, ja sam inače, često na ovim nastupima, ja sam često nastupao u bioskopu Rex na pesničenjima, ako ste čuli za tu pesničku manifestaciju u Beogradu, koja je bila jako popularna. Ja ne znam da li to još uvek postoji, da li se to održava, ali oni su me nekoliko puta zvali, ja sam onda obično, pošto je to ono čitanje poezije, ja puno ljudi čita, izbjegavao sam da čitam ono nešto, uzmem neku knjigu pa da čitam neke pesme, nego sam obično uvek nešto izvodio. Kompletan razgovor sa Slobodanom Tišmom emitovaćemo u specijalnoj emisiji o prvom festivalu Pazova poziva. To će biti prilika da Slobodana Tišmu čuju i posetioci festivala, jer pred publikom Tišma je u maniru pionira performansa sedeo na bini i ćutao. Generalni pokrovitelj prvog festivala poezije i performansa u Staroj Pazovi bila je opština Stara Pazova.